evo, vratili smo se u studio. Dragi gledalci, nemojte da se iznenadite. Marko Arsić, moj cenjeni kolega, je otišao malo da odmori, a pored mene u studiju je vrhunski stručnjak za sport, kolega Vladimir Okanović. A inače, pošto je nedelja dan za sport, svake nedelje će u okviru ovih pola sata pričat ćemo o sportu na potpuno drugačiji način. Naravno zanimljiviji, nećemo se opterećivati statistikama i brojkama. Apsolutno, tako, slažem se. Izvoli, Vlad. Dobro jutro od mene. Tijana je lepo svoj... Pa je moguće, Vlad. Pa to sam ja. Tijana? Ne, vi ste Ivan. Ja sam Ivan. Ivana lepo sve objasnila, a od ranog jutra... Nastavit ćemo, Vlado, šta si nam doneo sve u emisiju danas? Šta ćemo sve gledati? Gledat ćemo... Imamo sport na mnogo lepši, veseliji način, jel' tako? Apsolutno. Imaćemo i ekskluzivni intervju. Vladimira Volkova. Evo da vidimo šta su nam sportisti pripremili. Ujebem ti sunce, kako ružno izgledam oko. Pa volim da slušam od domaćih Cecu. Znači Cecu, pazite. Ceca je pevač koja je priznata i pevač koji je okupio najviše svojih simpatija. Na Ušću je bilo preko 200.000 ljudi. Ja, samo da vam kažem, meni nije svirao i pevao jedino Beethoven i Chopin jer sam bio mali. A ne postoji estradni umetnik, narodni ili zabavni koji mi nije pevao u prostoriji od 2-3 metra da se nalazi... Kako mislite ste bili mali Beethoven i Chopin? Bio sam mali kada su oni bili popularni, možda da sam bio ovih godina, možda bih doveo da dođu na nogi da mi pevaju. Pošto sam muzikalan, volim muziku, samo da vam kažem da u mojoj biografiji ja sam se bavio i estradom, tako da, jer je to bio ekonomski interes. Ja mislim da ste vi napravili neki lapsus. Vi niste bili mali kad je Beethoven bio živ. Jeste. Pa koliko Beethoven ima godina? Koliko je imao? Koliko? Draganče, isključuj muziku! Draganče, nataknem te na dršku od metle. Ometnem vas na dršku od metle.